Ja neću da dugo vlačim uopšte ništa, bio sam tamo vani na to imanje, ona što nije donila čaj njemu ovome slugi, a mene nije ništa donila. I tu mi je stalo krivo i sve. I moram da dodam među šta piće zvonili. Svima sam rekao da budem ja zadnji, tako da ju kaznim, da joj dadnem šta piće. I ja sam joj ga dao. Smatram da zbog toga što jeste me Era izabrao za slugu, ja se nalazim ovdje gde jesam, ali znam da u celoj toj priči je umešan takođe i Ekrem i bila sam izlostavljena i nagažena i na neki način i na loš način tretirana od jednog, a na kraju se uspostavilo i od drugog, od Ere konkretno, znači samim tim što me postavi za slugu, a kasnije i od Ekrema što mi je postavljeno štapić.